Alice y Pat Trudimor. Ajmo pričite malo brižane, mi ne grizemo. Ja, pet se bliži, pet se bliži. Idemo jednu laganu. Yeah.
nećemo. Može. Može. Ajde. Samo ne znam koliko znaju tu stvar. Znači, tekst ide. Sada pitam se, i onda vi, da li još ponekad? Ja kažem, misliš na mene, a vi vićete ili ne? I onda ćemo tako par puta, da se malo zabavimo. Ajde. I sada pitam se, da li još ponekad? Misliš na mene, ili ne? I sada pitam te, da li još ponekad? Misliš na mene, ili ne? Ajmo sad vi! Sada pitam se, da li još ponekad? Misliš na mene, ili ne? Hey!
Smo se svi zagrijali. Na zdravlje! Na zdravlje! Programe za svoj.
vruće je, vruće je. Thank you.
Ajmo svi s nama. Zašto više nema revolucija? Opet. Zašto više nema revolucija? Zašto više nema revolucija? Zašto više nema revolucija? Zašto više nema revolucija? Zašto više nema Dosta nam je ropstva, dosta nam je laži.